Evo nas ponovo u studiju Glasno i jasno. Najavila sam kolegu Nemanju Veljovića. On je i književni kritičar i novinar. Nemanja, hvala što si gost emisije Glasno i jasno. Evo prvi put. Hvala vam, ovako neobično, s obzirom da zarađujemo i radimo zajedno. Ali interesantno mi je, pošto se baviš i književnošću, ti si književni kritičar i naglasio si mi, a i videla sam to, da je Dorotej roman pokušan da se izbaci iz dve gimnazije kao lektira i da je to nešto izuzetno loše, kao što su hteli Desanku Maksimović da izbace, pa je vraćena. Da li imaš informaciju hoće li se Dorotej vratiti i zbog čega treba da ostane u lektiri, u gimnaziji? Nije on u potpunosti izbačen iz lektire, to je bila neka preporuka nekog sindikata. Policajca, nekog sindikata, Nekog sindikata, ali dve škole su na preporuku sindikata i izbacile tu knjigu iz lektire. I kako je moguće da sindikat policajca može da utiče? Mislim, prvo mi je to onako... Pa ne znam, evo na početku najave je bila tako da sam i novinar i književni kritičar, pa kao novinar sarađivao sam sa i policijskim sindikatima, njih ne znam. A sarađivao sam gotovo sa svima, ali onda su se pojavile vesti da je to policijski sindikat kog ne čine pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, nego možda simpatizeri policije, ljubitelji policije ili kako god ih nazovem, ali ono što je bitno, oni svakako nisu ni teoretičari literature, što bi rekao Nikola Milošević, niti književni kritičari, niti se bave književnošću, možda neko u slobodno vreme tamo voli da čita, ali ne mislim da je to bilo presudno za... Dobro, šta je? Zbog čega su to pokušali? Kasnije je udruženje Adligat otvorio izložbu o Dobrilu Nenadiću, čiji su roman Dorotej iz dve gimnazije izbacili iz programa. Međutim, naravno da je to sad vraćeno. I šta je sporno uopšte u romanu Dorotej? Pa oni su našli sporno nekoliko delova gde kada čitate... Na te delove nećete ni obratiti maltene pažnju. Oni su to naglasili kao da to šteti omladini. Treba napomenuti da je to lektira za prvi razred srednje škole, gimnazije. Da to kvari omladinu, da uči nemoralu, zato što su neki sporni bili delovi, kako oni kažu, gde govori se o jednom monahu koji... To je jednostavno u književnosti, to je jedan oblik voajerizma i to je skroz legitimno. Ono što je drugo, a svakako jeste veća katastrofa, jeste što svi ti koji su kritikovali roman Dobrila Nenadića izgleda da ga nisu ni pročitali. Ja nisam kao književni kritičar, to nije, što bi rekli Englezi, moja šolja čaja, takav i stil pisanja, ali... Ne možemo mi da zaboravimo neke istorijske činjenice, književno-istorijske činjenice, gde nismo mi taj roman uvrstili u lektiru. Jesu moje mlađe, da kažem, kolege, odnosno moje profesore, jesu te mlađe kolege, ali to su sve ozbiljni i veliki znalci i poznavaoci književnosti i nije slučajno zašto je baš on u prvom razredu gde uči tog mladog čoveka jednostavno pravim vrednostima, onom pravom humanizmu kom bismo i mi trebali danas da se vratimo. Ja sam uveren da onaj ko pročita roman Dorotej, ali ne da ga prelista ili da samo tražite neke sporne delove, da će on biti bolji čovek. Između ostalog, to mi služi književnost da oblikuje čoveka na... Jer jedino se čovek može simbolički izraziti, a kako ćemo se izraziti ukoliko ne dozvolimo da nas ta književnost oblikuje? Mi nemamo drugu književnost, sem ove srpske književnosti koja nije baš mala. Mislim, posebno u 20. posebno kada govorimo o književnosti 20. veka, pa sve je da kažemo, kada govorimo o toj književnosti 20. veka, možda poslednji naš najveći pisac koji pripada toj književnosti 20. veka, naravno stvaraju u 21. je Goran Petrović, nedavno primljeno Goran Petrović. Dobrilo Nenadić je, on je, kada ste spomenuli Adligat, on je sve svoju biblioteku i rukopise zaveštao, poklonio je Adligat i oni su to izložili kao jedan fin gest
Mm-hmm. Mislim da postoji, evo, i to je Dobrilo Nenadić koji nije bio profesionalno pisac, niti je morao da bude. On je čovjek bio malinar iz Arilja. Da. Bavio se čovjek malinama, napisao je tih nekoliko knjiga i nisu njegove knjige sve bile uspešne. Mm-hmm. Ali te koje su se ticale srpskog srednjeg veka su bile uspešne, koje su se ticale Kosova i Metohije su bile uspešne. I snimljen je i film, ali tako? Nemojmo da zaboravimo mm-hmm. da je ta knjiga, jeste snimljen i mm-hmm. film, gde je, mislim, Matej Živinović glumio. Ali, to je knjiga koja je među stotinama knjiga izabrana kao najbolja knjiga, to je najčitanija knjiga Narodne biblioteke Srbije, tako da nismo mi, ono što sam rekao na početku, nismo je mi uvrstili uh-huh. u lektiru, nego uh-huh. jednostavno istorija književnosti je tu knjigu uh-huh. uvrstila u lektiru. Da, do 1997. Mislim da je dobila i mnogo nagrada. Evo, Dorotih za roman Despot i žrtva, pa zatim nagrada Meša Selimović, prosvetna nagrada i tako dalje, Narodne biblioteke za najčitaniju knjigu. Mislim, to su sve ozbiljne nagrade. To su ozbiljne nagrade, da. I sada su, isto, to je ta baš koju ste spomenuli, Mešina nagrada, ona je značajna, mislim, i značajna je i danas. Da. Da, spomenuli smo i Desanku Maksimović, mada je ona pomilovana, što bi se reklo. Pa, šta ti misliš, evo, o Desanki, da li... Mi smo odrasli na... Sada ću biti kao neki nezahvalni sin srpske književnosti gde se on non stop je u konfliktu sa majkom, ali to nije baš tako u krajnjoj liniji. Zato što oni su predlagali da se Desankine neke pesme izbace da. I da se stave neke druge. I to je sad tema za polemiku o kojoj može da se priča. Oni su ovdje tražili da se Dorota u potpunosti izbaci, ne da se bilo koji mm-hmm. drugi naslov zameni. Oni bi možda i predložili da se ubaci mm-hmm. neka druga knjiga od Dobrila Nenadića, nego ja sam uveren da oni nisu pročitali ni Doroteja, a nekmoli neke ostale knjige, tako da ne vjerujem ni da su znali šta su da predlože. Bilo je priča i za Radoja Domanovića. Da se izbaci Danga, tako da se stavi vođa. Ali to se dešava i sa Nušićem je bilo, recimo, sa ostale gospođa ministarka. To mislim da je u redu da se jednostavno proluftira, da tako kažemo, ono što je obavezno i ono što je sekundarna literatura, jer ne može nama niko da zabrani da čitamo. Čitamo, da. Tako da je potpuno nebitno da li u programu vođe ili Danga, gospođa ministarka ili neko drugo, ili sumnjivo lice. To je potpuno nebitno, jer onaj, uveren sam da onaj ko čita te pisce, da kad pročita jednu knjigu koja mu je obavezna, da će on pročitati sve ostalo od tog pisca, ili bi bar tako trebalo da bude, sve ovo što se dešava sa Dobrilom Nenadićem, koji je, mislim, dobar pisac. Ne može tu njemu ništa da se zameri. Ima manje uspešno i više uspešna književna dela, ali mislim, ajde da su izabrali neku drugu knjigu, mm-hmm. pa da pričaju o nemoralu. Postoje knjige koje imaju jače opise na koje se oni žale. U Seobama, kod Miloša Crnjanskog, na primjer. Ili kod Bore Stankovića, Sofka, da. Mislim, tu se do detalja opisuje kako je on prodirao u nju, gde je ona to osjećala kao da je kleštima cepa tkivo. Gde će to strašnije da se opiše od toga? Ali opet, to je klasik srpske književnosti i tu nema govora, posebno ne da o tome odlučuju ljudi koji nisu kompetentni da odlučuju. Pa, da. Mislim, kako? Ali često se dešava, oprečna su i stavovi, a i pitanje koliko se čitaju knjige u srednjoj školi. Pa, i to je sad. Dobro, lektira je verovatno nešto što mora da se pročita, ali mislim da i tu deca nađu neku krivinu. Da, danas nema ništa da se pročita, ali ono što je sigurno da se čita više nego ikada pre. Ove ankete koje pokazuju da se manje čita, to ne mislim da je istina. Mi na svakom koraku imamo neki tekst ili bar neki oblik teksta na telefonu, na reklamama, na ulici, na bilbordu, u autobusu. Mi smo neprestano okruženi nekim tekstom, hteli mi to ili ne hteli, perifernim ili direktnim vidom, mi to čitamo. Tako da je samo pitanje šta se čita. I ono što imamo kao ponudu, nešto što je dobro i nešto što je velika književnost da se čita,
onda na neki način se to i uskraćuje, ali jedna plemenita stvar koja se izrodila iz cele ove priče jeste da poštujemo prijatelje koji rade po bibliotekama, koji kažu da se sada neprestano traži taj Dobrilo Nenadić da se čita. Mm. I to je dobro. Kaže da su i pročite neke, da su prodate knjige. I, ta, i to je... On je skoro nešto bio ponovo to štampano, je bila štampana ta knjiga. Mislim, eto, to je jedna dobra stvar, ali da. Loša stvar je što oni koji su ga napadali nisu otišli da oni kupe tu knjigu. To nije dobro. Da, neku preporuku da se čita? Pa čitati samo što više i čitati... Evo, za početak, naravno, prvo iz srpske književnosti, to su evo dva pisca koje bih ja sad izdvojio prozne, to su Goran Petrović, pročitati sve od Gorana Petrovića i kad pomislite da vam je dosta, onda uzmete još pa čitate još Gorana Petrovića, da vidite, da dođete do one tačke da nikad ne može biti dosta sa Goranom Petrovićem. I drugi pisac, koji sada se očekuje njegov roman da objavi, triumvirati je Savo Stjepović, pisac iz Čačka, koji je pisac. On je pisac. I to ga najbolje može definisati. Imate prekrasne ruševine, Sredozemlje, Mahagoni hol koji ne možete da nađete. Čak bi bilo možda dobro da mu napadnu Mahagoni hol pa da se odjednom pojavi tekst, da ga svi razgrabimo i da uživamo stvarno u velikoj, velikoj književnosti. Književnosti, da. A evo da se vratimo sad na jednu drugu temu, zapravo da pređemo na drugu temu, a to je da si radio kao novinar, da si bio u Izraelu, baš kada je bilo opasno, verovatno i dalje tako. Kako tebi sve to izgledalo? Ti si pričao o tome, ali ja bih evo volala i za naše gledalce za emisiju Glasno i jasno. Kako je došlo do toga da ideš tamo i da izveštavaš? Mi smo bili u tim, odatle, da kažemo, prvim danima početka rata, sukoba, kako god nismo bili na toj prvoj liniji fronta, jer od 90-ih godina svi ratni izveštači ili oni koji se bave ratnim izveštavanjem jednostavno više nisu bili na tim prvim linijama fronta, baš da ne bi svedočili ratnim zločinima. Da se ne bi prenosili ratni zločini i sa jedne i sa druge strane, tako da smo mi to posmatrali sa neke razdaljine koje opet i u nekim trenucima zaista nije bila bezbedna, bio je izazov. Da, jesi imao neku situaciju. Blagovremeno prenositi i preneti našim gledalcima koga to zanima. Bilo je nekoliko televizijskih ekipa u našoj toj družini. Mm-hmm. Mi smo doneli tu odluku Mi smo doneli odluku, to je procenili smo, nekad nam je bilo i zabranjeno da šaljemo taj signal, da nas oni ne bi locirali, da ne bi gađali to mesto gde smo bili, pošto smo mi išli sve uz taj pojas Gaze, smo bilazili nekoliko ta mesta i svedočili toj strani priče. Šta si video baš? Hamasovog napada na Izraela. Mm-hmm. Pa mislim, ono je strašno ulaziti u nečije domove prazne, ulaziti u te dečje sobe, videti te tragove krvi od onog prskanja noža po dečim belim medama i ostalim igračkama, gde jednostavno tu je život bio apsolutno uništen. Ja verujem da je to tako i sada, jer ne znam kako se ono može popraviti. Jer mi smo svedočili samo sa te jedne strane, odnosno bili smo sa strane Izraela, smo bili posmatrali taj rat, ali izazov je tada bio, ne postoji veća priča koju novinar može imati, a da nije ratna priča, jer samim tim je i ulog najveći, a to je život novinara i život kolege, snimatelja. Bili smo nas dvojica, Milorad Radović i ja, jer treba uvek spomenuti snimatelja. Ja moram kažem da je kolega naš sa TV Koferenku sa Miša bio sjajan snimatelj, nego sjajan drug. Jer jednostavno morate prepoznati nekog u tim situacijama, jer nemamo nikoga bližeg, gde ne postoji ništa oko nas, gde nemamo mogućnost da čujemo tu neku sirenu za uzbunu. Mi smo bili na takvim mestima gde se može čuti samo jedino kad bomba padne ili kad padne neka raketa, ne postoji nikakva sirena za uzbunu. One su rezervisane za Tel Aviv, gde je stanovništvo, gde jednostavno ovde nemate koga da upozorite nego samo nas, ali pošto smo mi bili tu kratko, onda tu sirena jednostavno ne postoji, ali ta podrška, taj zajednički rad je bilo to jedno zaista dragoceno
iskustvo i moram reći da smo mi na bili u tim nekim, ne možda toliko direktnim situacijama, da kažem, sa vojnicima, sa tom nekom ratnom stranom priča, koliko smo bili, na primjer, na oprezu da i u brizi da taj materijal zaista stigne na vreme, jer znam kolege koje su tek uveče iz hotela slali materijal. Mm-hmm. Pa se to onda emituje tek sutradan kod nas. Mm-hmm. U Srbiji mi smo zaista na prvoj televiziji to emitovali, ono što smo snimili tog dana, to se emitovalo tog dana u centralnim vestima u 18 časova. I to je bio ono, oni kažu, ne možete to da šaljete, ali onda jednostavno ja kao novinar sam preuzeo tu odgovornost na sebe i ne mogu da kažem za snimatelja i onda jednostavno procenili smo da je rizik koji ćemo mi uložiti da to pošaljemo biti proporcionalan dobitku i da gledaoci ne bi sada to zamislili da mi to pošaljemo signal pa se to odmah emituje, nije baš tako jednostavno. Tu postoji čitav sistem ljudi koji su radili na tome bio, da vi možete da pošaljete. Ja sam bio samo tamo direktno, jesam ja bio i to je istina i ja sam trpeo tu neku najveću ulogu onoga čime će moje kolege u mojoj redakciji informativnoj da barataju, ali naravno i od glavnog urednika i od mojih kolega koji su radili na tim pričama i jednostavno podrška celog sistema gde su oni zaista poslali nas tamo da mi donesemo priča, tako da je to na kraju ispalo kao jedno obostrano, mislim, zadovoljstvo koliko su bile teške, to je neke tamo situacije, ali to se znate kao i u životu. Koja je bila najteža situacija? Pa doček je, na primjer, bio spektakularan, gde smo maltene samo izašli iz hotela i odmah su borili neke dve bombe iznad našeg hotela, tako da smo imali taj neku lepu dobrodošlicu. Susret odmaka sa opasnošću. Budite, mislim, na oprezu, oni su nama drugog dana rekli da ovde više niste bezbedni. I mi smo tog cijelog dana... Kako si se osjećao u tom trenutku? Pa, radio sam, mislim, svoj posao. Zato smo i tamo i otišli. Tako da... Neko je rekao da... Ako ti slika nije dovoljno dobra, to znači da nisi bio dovoljno blizu. Tako da se moj kolega snimatelj zaista trudio. Gurali smo jedan drugog da idemo napred, da dođemo zaista dokle možemo. Tako da smo on i ja došli do te granice koju je IDF postavio sa gazom, ona ograda koja ide gore 15 i u zemlju 15 metara, tako mogli da, smo, da mi smo došli dotle, jednostavno preko toga nije bilo moguće. To zaista je bilo rizično. Koliko dana ste bili? Pa trebalo je da budemo 4 ili 5 dana, na kraju smo ostali 7 jer nismo mogli da napustimo taj vazdušni prostor Izraela, pa smo onda morali da se vraćamo preko Dubaja, ali to je bilo lakši deo priče. Dakle, imat ćeš da pamtiš i da pričaš kasnije šta si radio, jedno dragoceno iskustvo, a da si došao ovako čitav i da je sve u redu i ti i Miša snimatelj. Ali ono na čemu smo Miša insistirali, a to je možda bitno reći, jeste da smo, pored svega onoga što si nama nudili kao rešenja za sagovornike, tražili da razgovaramo sa običnim ljudima. Tako da smo mi tek petog dana, kad smo bili na obali Mrtvog mora, razgovarali sa tim običnim ljudima, gde smo pre nekoliko dana bili u njihovim kućama, gde su ljudi izgubili porodice. Mi smo uspeli da dođemo do njih, da prenesemo, ne mogu da kažem njihovu emociju, ali da prenesemo njihovu priču. Sada ne govorim ni o strani Izraela, ni o strani Palestinaca, jer to je tragedija jedna velika, neko će to nazvati zločin, ali sa te ljudske strane to je tragedija i za jedne i za jedne i za drugi. Mi smo pokušali da čujemo njihove priče. Tamo ima i naših ljudi. Mislim, mi smo sreli čovjeka sa Karaburme, koji 30 godina živi već tamo, koji je morao da napusti svoj kibuc Magen i koji jednostavno tamo sada i dalje, mislim, u tom hotelu. Nemanja, ova priča me ovako... ostaje bez daha, ali ja se nadam da nećeš praviti više ovakve egzibicije ili te to sad još više privuklo da budeš ratni izveštač. Vidjet ćemo šta će reći, mislim, novinarski, jel te poziva, ali ne treba odbijati
takve stvari, takve priče, nikako ne treba zauzimati, zauzimati bilo čiju stranu. Stranu, da, naravno. Ti si kao novinar da obaviš posao Pa to je jedno prvo pravilo tog ratnog izveštavanja jeste da zaista priča samo ono što se vidi. Što se vidi, da. Jer mi drugo i ne možemo da pričamo. Ili bar ne bi trebalo. Nebitno. Hvala puno na ovom gostovanju. Hvala vama na pozivu. I nadam se da se vidimo i nekom drugom prilikom. Biće priče. Tako. Hvala.